se sviđa koncept bejsbola i ja mislim da mogu da naučim bolje da hvatam, da budem generalno više aktivniji na neki način i precizniji. Oni su imali dan otvorenih dana, pa sam ja došao, probao i meni se jako svidelo. Što ti se najviše sviđa u ovom sportu? Udaranje. Činio mi se kao zanimljiv sport i još sam pre i na TV-u video kako je tu lijepo izgleda kad neko udari lopticu i zapitao sam se kako bi to bilo kad bi ja to uradio. Što ti se ovdje najviše dopada? Društvo mi se ovdje najviše dopada, a sport kao sam mi je jako lijep.